vaše strpljenje je najzad nagrađeno. Eto vas, eto vas. Sad ćemo da čujemo jedan divan koncert. Dobrodošli nam svi, i profesori, i đaci, i prijatelji škole. Pozdravljamo i predsjednik opštine koji je tu ispred opštine, koja je dala određeni nemali doprinos da se ova sala rekonstruiše. Eto, ovo je prvi značajniji veći događaj, koncertna aktivnost. I dalje patimo od hroničnog nedostatka stolica, to je sedišta, ali to je tako. Tako je projektovano i tako je sada. Neću dalje da pričam, imamo puno divnih muzičara. Hoću samo da kažem, obzirom da sam dugo radio i u ovoj školi, da me izuzetno raduje kada mlađe kolege ne napuste nakon ulaska u školu i nakon početaka svoje pedagoške karijere, da ne napuste sviranje. Sati, dani, godine vežbanja ne treba da odu tek tako. Ja tako mislim, a tako misle i koleginice i kolege koji su tu. Ja bih samo želeo da kažem još nešto što se sale tiče, da ona nije potpuno završena. Treba još da dođu neki difuzor zvuka na ovaj zid i tamo neko puta, da akustika bude što bolja. Ona prva sala je izvedena onako otoka, imala je neki svoj šarm, ali akustiku nikad. Ova šarm, da li ima, procenite sami, ali akustika znatno bolja, to kažu svi koji su je koristili do sada. A sad idemo naprijed. Najčarobnija frula koja je ikad napravljena, to je ona Mozartu. Duet. Zauber frule. Famine i Papagena i Čarobne frule otpevaće nam Svetlana Vranić i Nena Glinić uz klavirsku saradnju Helene Gavrovske-Stojanović. Vi prvi probijate let. Are some Bosharski.
neću da otkrijem, neka ostane među nama, doći će oni ovdje. Ne, ima duša u ovom duetu, ali ćemo i tu. A sada da, blago meni, još jedan Mozart, obožavam Mozart. Sonata C-dur, prvi stav, i koleginica Radmila Peuračan. Radmila, you have to. Thank you.
sonata i pojedinih komada Johana Sebastiana Bacha, italijanskih barokih majstora, posebno Scarlattija, za harmoniku. Ako ne bi bilo te literature, savremeni muzičari koji sviraju harmoniku, imali bi pola repertoara manje. Sonata de Dur, Domenika Scarlattija, u izvođenju Marka Markovića, na harmonici. Ovde imamo i stolicu, evo je, i jednu malu anegdotu. Nekim poslom sam bio u zbornici pre nekog vremena, tražio sam slobodne termine za koncerte za mališane, jedan mladi čovek ulazi i prilazi onim dnevnicima gde stoji u ormaru. Napravio sam vrlo strog pogled i rekao, mladiću, šta bi ovde radio? A ja sam profesor. Evo ga. Da bi neko i od vas pogrešio.
da je bio na mom mestu tamo. E sada, rado slušana i rado izvođena Barkarola iz opere Hoffmanove priče, Draga Offenbacha i jedan divni vokalni duo, sopran i mezzo sopran, Svetlana Vranić i Ana Jovanović. Hvala sam saradnik, Nataša Ivanovska. Thank you.
i Ana i Šuman, ovaj vaš gromoglasni aplauz. Cezar Frank je napisao mnogo divna dela, poznate su sonate za violinu, sad ćemo čuti ono u A duru, prvi drugi stav, u izvođenju Radmile Peulače klavir i Momčila Matića, violiniste Momo, napred, u prve pozornice.
budete hrabri i sad ću spanje od veoma veko. Sad moram da kažem, sa velikim žaljenjem, da će opet doći Ceca Vranić, ali ne sa žaljenjem što dolazi ponovo, nego što više neće. Što će nastupiti još sada u ovoj kompoziciji Lea Deliba, Devojka iz Kadiza, Svetlana Vranić i klavirski saradnik Jelena Gavrovska Stojanović. Sve to. Thank you.
tu glavni komandant parade za organizaciju, a Boga mi i direktorka mi je mačice pripretila da nemoj da raspališ žvaku onako kako umeš. E, a sad imam zeleno svetlo, to se namještaju pultovi i stolice za mali kamerni orkestar da nešto kaže. Boži. Na jedno seminar za kudače, negde u Kraljevu, čeljeste u Kraljevu bilo, nešto sam pričao o radu za malo djeco i onda sam saznao iz izjava mnog profesora da nam je vrlo malo iskustva šta radite sa tom djecom kad sa završenu fakulteta dođu u školu. Dobro, neko dođe u filharmoniju, neko dođe u neke druge orkestar, ali većina stigne u školu i bavi se pedagogijom, a na akademiji te pedagogije nema. Onda sam napravio jednu blic anketu među učesnicima seminara i stvarno potvrdilo se preko 90% njih kaže da su imali vrlo malo ili nimalo praktičnog rada sa učenicima. Šta da radimo, pitaju? Pa rekao, ne znam šta da radim, šta su mila? Nemojte raditi ono što su radili vamo, što vas se činilo nesreću. Za početak to nije. E, a sada, namještalo za mali orkestar, čuli smo otud zvuke oboje, to je Ivan Kir. Prema ovom mladom čovječu imam poseban neki afinitet i dragost. Nego otac Daniel Dača Kir i ja smo bili godinama prijatelji, saradnici i borci za muzičku kulturu među mladima širom Srbije, radili smo u muzičkoj omladini. Gde nas sve nije bilo, koje kakvim zabitima i nedozijama, i tada smo duboko verovali da radimo pravu stvar. I danas ne znam kada smo radili pravu stvar, imamo se, nismo radili baš mnogo pomoći stvar. Posebno što smo negde, potpuno nepoznat osobu, sretne, bez sveto, već ko kaže, a ja se pa sećam, vi ste nam pričali o tome i to. Tako je to bilo, jer smo ovdje pri kraju. Još jedan pul. Pa šta sada pričate? Ali pitajte me. Nešto, izme bogate prošlosti. Muzičke. Evo i mi se vas sećamo, još davni. Evo i tu sede učenici. Stari. Ovaj će mi se sećati kad švrtićam to. Da. Vi ćete biti isti. Pravimo koncerte za učenike osnovne škole, prvi četvrti razred. I za vrtiće, čak, i zamislite pegule, ne voljam pegula, kažu Dalmacija, da ovaj, sad su mi vrtići odgazali pre dva dana koncert i sve smo pripremili, pada kiša. Ko će one manikane, ovo nisim za Vučiću dovesti u kiši. Kaže, vratimo je kući mokre i onda dobijemo od roditelja pre. Jer vidite, još jedan konstigao. Jeste. E, što nam mogu da kažem, znači, orkestra je Thank you.
Thank you.
ovaj orkestra. Zadovoljstvo. Sad opet stoji tačkica i opet da treba nešto pričam. Sjećao sam se jedne anegdote. Bio je gost muzičke omladine, poznati belgijski pijanista François Glodier, koji je imao sasvim specifičan program. Njegova kompozicija za 50 i nešto udaračkih instrumenta, flautu i klavir, bila je vrlo teška za postaviti. Moralo se puno raditi da se taj silni instrumentari postavili. Postali smo negde bilo u Bosni, Sarajeva, u nekom mestu, tamo gdje se dobili Tuzlanić, ne znam. Knap smo pošli po običaju, knap stigli u salu tadašnjeg doma JNA i valjalo nam je kroz neku izložbu pa na stepenice, pa sve to odneti tamo na bilju. Bili smo već uhodan tim, svi smo radili žestoko, slušali smo sve rekordne instalacije. Međutim, kad smo došli dole, ja sam rekao dežurnom čoveku, nemoj pustiti publiku dok ne kažem, ima puno posla da se radi. I mi sve namestili, cedimo košulje, došli k sebi malo, otvorim zavesu, otkrinem, u prvom redu su petoro, šestoro dece, ja viknem čoveku, pustaj publiku. On kaže, pustio sam pre 10 minuta. I znate ko je izvadio fleku? Da se ne obrukamo pred gostima iz inostranstva. Okrenem telefon pukovnika, komandanta garnizona, molim pojačanja koliko treba, 3-4, može. Koliko 10 minuta, 4 marširaju, kako pustili, sedi, sad slušanje, počeli! To ja ne mogu. Jedan izgled u ovaj program. Može? Ne može. Ovo su mladi gurmani, vidite, oni gube u glavi. Potrebno i ja sam trebali u gurmani. Jer nema drugu muziku, ovo je rada. Ovo je vidite u gurmani. Evo, već vidimo o čemu se radi. Nešto za dva klavira. Ovo ga treba učvrstiti u škota polovina. Dobro, malo smo predavljeni. Sad imamo te divne mlade pijaniste. Anko, smo već čuli, sigurno pozdravili, dolazi i Lidija Soldi i sve su će nam polu-polu adaptaciju, tri polovečke igre iz opere Kres Igor, evo ovako u izvođenju za dva klavira. Naravno, moramo reći da je autor toga porodina. Ovde ima dovoljno sve, ali da stoji solista tu napred. Thank you.
Thank you.
Klanjamo jedan klavir. Dobro, pijanisti, jedan gospod. Da vidimo šta je vrlo reći sad. A, lepo. Ana Jovanović, mezzo sopran, uz klavišku saradnju Stevana Prce, iz Vešće, ono što svi volite, Habaneru, iz opere Carmen, Rosa i Zea. Thank you.
uslovno kažem, da vam se osveti za ove divne aplauze. Svirat ću još jednu stvar, to će biti drugi stav, i sonate za ovu klavir, Francisa Poulenc. Njega će pratiti pijanista Nikola Zdravko, Ivan Tim i Nikola Zdravko.
poslom, uglavnom da bi organizovao neki koncert u naš gornjovaroški pogon, kako ga ja zovem, tamo u školi Nedvora Madanović. Kako se sretnemo srdačno, popričamo o svemu, između ostalog i o muzici. Sad ćemo čuti Danijelu Dacu Petrović, ona će nam izvesti Šopenovu etidu iz opusa 25, broj 1. Izvolite.
u ovoj ili onoj instrumentaciji. Sada ćemo čuti Vladanka Vladislava Stajevića, flautistu uz saradnju Lidije Tolzi.
Mnogi su se profesori javili davo, učestvovali davo i svi su ušli u krom. Kako ćeš nekome ko želi da svira za prijatelje, za kolege, pa i za ponekog učenika reći, jel vas davi? Ne! Ne davi. Posle ove setne melodije, koreove, čućemo nešto iz sasvim druge muzičke oblasti. Napolitanska pesma, poznata veoma, Funiculi, Funicula, koju će otpevati naš bariton Nenad Nenić uz dva dečaka pomagača. Evo naših pomagača, evo puncova.
na kraju ćemo čuti ponovo naš kamerni orkestar, da ne bude da samo sviraju solisti. Njihova imena sam već rekao, s tim će mi se pridružiti još i Nataša Kuzmanovski. Izvaće jedan mali medley od Puri. Tu ćemo prvo čuti Paul Desmond, to je Take Drugi, Take Five, poznatu džesersku kompoziciju, Rosovu, Hernando's Hideaway i Doors, Light My Fire. A posle toga jedan skromni koktel, odnosno pozivamo vas za šanko vašem trošku, da bi nema moj prijatelj, Bosko Petrović, posle svakog koncerta zove svu publiku o njihovom trošku. I tene, ovde bit će tu u zbornici jedan koktelčić, koliko je škola mogla da odvoji. E sad šta da pričam još? Ima još toga? Imam. Išto sam ja ovu školu, 57. sam završio. Svirao sam tek tako ovlaš, a više sam voleo fut. I od mladići, manji od mene, deca, preskočili me, otoš oni 30. strana, Bruno, ja se zakao po 15-16. I na kraju sam se naljutio. I od čisto besa, došao sam kući iz gimnazije, spustio torbu, uzeo klarinet, otišao u sobu, to je bilo oko 2 popodne, sa malim pauzama, ja istrajao do 10 navečer. Sutra dan isto tako, preksutra čas, odsviram ovako. Profesor me gleda, opita ovdje. Kaže, Vladimir, šta je ovo? Evo, profesor, ja sam malo vežbao. A koliko? Pa, preko jedno 10 sati vežbao. Nemoj za ime Božu, 3 sata će biti. Ali svaki dan. To govori našoj deci ovdje znači. Kome sam predavao psihologiju, znaju. E sad gotovo, je spremno. Nije spremno. Stolice? Ne spremno, svi da ti stoleći. Oh, ne moram više da pričam. Hvala.
Thank you.